Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka, Demokratska stranka Srbije, Dveri, ono što su tvrdile, ono su, u šta su sumnjale da, i potvrdile su. Mi smo iskoristili naše pravo i znači imali smo pravo na uvid i naknadu kontrolu izbornog materijala i utvrdili na osnovu prekontrolisanog materijala sledeće nepravilnosti. Nepravilnosti što smo mi uspeli da stignemo, pošto smo i tu ograničeni bili vremenski, znači imali smo u proseku 2 sata dnevno. Da, dva puta 2 sata. Jeste, to je otprilike, znači 4 sata dnevno smo mogli da se bavimo izbornim materijalom. Mi smo u tih 4 sata ukupili 6 sati, ja mislim da smo iskoristili našeg prava, mi smo naše nepravilnosti na 11 mesta. Da vam kažem, realno mislim da smo mogli, da smo imali priliku da vidimo kompletan materijal, garantujem da praktično na osnovu ovoga ni na jednom izbornom mestu nije bilo pravilno sprovedena izborna radnja. Pa ću vam ja, da ne bi sad previše dužio, ja ću vam neka o nepravilnosti reći, pa na primer biračko mesto broj 11, zbir upotrebljenih je 776 i neupotrebljenih 711 listića, veći je deo od broja primljenih listića 1486. Zapisnik je potpisalo samo 8 članova komisije. Poštujući zakon o ovom biračkom mestu, izbori se neminovno moraju ponoviti jer višak listića ne može biti. Znači, viška listića ne može biti. Pa onda ne znam, evo, biračko mesto 66, nedostaje kovera sa nevažećim listićima koji po zapisniku ima 21. Znači, postoji osnovana sumnja da su to sve glasovi stranaka koji nisu prema saopštenim rezultatima prešli cenzus, iako ne postoji suprotan dokaz, odnosno koverat sa ta 21, sa tih 21 listić, neminovno je i na ovom mestu ponavljanje izbora. I tako dalje. Znači, ja, ako vi želite, ja vam mogu i dati na uvid taj naš prigovor koji ćemo mi predati sad do 12 časova Gradskoj izbornoj komisiji. Gradska izborna komisija treba da se drži slova zakona, kao što je to radila i pokrajinska, na primjer, izborna komisija i ponavlja na izbornom mestu broj 42 pokrajinski izbor, tako da to nije ništa komplikovano ni teško. E sad, da li se oni boje Aleksandra Vučić ili Bogdana Labana ili nekoga trećeg, ja to ne znam, pa oni, eto, ja iskreno sumnjam da će oni smeti da sprovedu izbore opet, odnosno da ponove izbore na tim izbornim mestima, ali u svakom slučaju trebate da znate, Srpska radikalna stranka, Demokratska stranka Srbije, Dveri, neće stati na ovome, mi ćemo ovaj prigovor podneti, nadamo se da će biti prihvaćen, a u slučaju da ne bude prihvaćen ide upravni sud i tako dalje. A poruka za sve predstavnike Gradske izborne komisije je sledeća. Ovi izbori će proći, vi ćete trebati da živite sa činjenicom da ste nekoga pokrali, jer ovo je čisto povluk i ništa više od toga. Kad tad, kao što znate, sve ovo što se radi, svaka izborna radnja se arhivira, može se desiti da za 4 godine ili za 2 godine mi dođemo na vlast i mi ćemo tražiti opet da se otvore ti spiskovi, da se vidi kako su sprovedeni izbori. Srpski pokret Dveri je veoma nezadovoljan rezultatima izbora, pre svega što oni nisu rezultat samo glasanja, nego više rezultat manipulacije koje su nastale pre i posle toga. Srpski pokret Dveri kaže da pre samih izbora, sama kampanja koja se dešavala, medijska, ja bih rekao, tortura nad neistomišljenicima, je bila nezapamćena. Mnogi od tih medija koji su izveštavali naše saopštenje su bili, da kažem, finansirani od strane gradskog budžeta, a nisu izveštavali naše saopštenje. To je isto nešto neprimereno. Na samim izborima je bilo mnogo neregularnosti, nismo pravovremeno reagovali i to je verovatno naše neiskustvo u ovoj politici. Krađe glasova je bilo masovna, kupovine glasova za koje mi nemamo dokaze takođe. Bilo bi nam potrebno se omogući da možemo da imamo uvid u kompletan birački materijal, da dobijemo fotokopije svih zapisnika kako bi pregledali i na neki način potvrdili da su izbori bili regularni.
mi imamo obavezu se obratimo svi građani Subotice. Građani Subotice, dali ste glas u najvećoj meri za vladajuću stranku. Dali ste podršku politici sile, politici prevare. Da li će to, da li se svi vi slažete sa tim, a da li ste podršku, to ne znamo. Politici koja vas neće odvesti u bolju budućnost, kao što su oni kažu, već u sve veću partokratiju i jednoumlje. Ako budete drugačije misli, vi ćete deo proganjena Srbije, kao što je Srpski pokret Dveri. Znači, vi nam pojasnite što ste rekli, 6 sati ste ukupno proveli ovaj... Pa mi smo, ja mislim, u 3 navrata, po 2 sata. Dobro, znači, i za to vreme ste našli 11 mjesta nepravilnosti. Da. Znači, najznačajnije nepravilnosti, možete li da onako odgovorite u jednoj? Pa, gledajte, što se tiče, sve su to ozbiljne nepravilnosti, gledajte, ne postoji manje ili više značajna nepravilnost, nepravilnost je nepravilnost. To poimanje stvari da je u stvari da smo mi krivci zbog toga što smo dozvolili da se pokradu izbori, mislim, to je stvarno skandalozno. Pa tu je gradska izborna komisija koja je trebala da spreči krađu tih izbora. Znači, naši posmatrači su u suštini da su bili pravični izbori, trebali bi tamo da sedi i da posmatruju prosto sprovođenje tih izbora, ali da mi sad jurimo po ulici tipa bugarskog voza i ne znam nije šta, vi ste upoznati koji je to sistem. Znači, to da se bavimo na taj način politikom nećemo. Mi smo stranke koje smo uverene u to da je demokratija došla posle 90. godina u Srbiju i da demokratski proces i najdemokratskiji proces su slobodni izbori i mi prosto ne možemo da verujemo da mi treba sad da glumimo policajce, da jurimo lopove i kriminalce zato jer kradu izbore. Znači, to je i pogotovo posle 5. oktobra kada su nas uveravali sa silaskom Slobodana Miloševića da će biti nešto drugačije, evo mi dolazimo u situaciju da je sve gore i gore. Jeste, znači, drugačije. Znači, gledajte, od obijanja batina mene lično, pa napada verbalnih na predsednika gradskog odbora i tako da, ja, evo iskreno, ja jesam sad postao pokrajinski poslanik, ali ja se prosto bojim za sve moje članove stranke, šta njih čeka u narednom periodu. Mi ćemo prosto na ono što je obaveza prema našim glasačima, nama je praktično pokradeno 1920 glasova, jer mi smo toliko imali na pokrajini i na republici više nego na gradskim izborima. Mi prema tim ljudima osjećamo obavezu da ovo isteramo do kraja i nećemo stati na ovome. Kakva god bude odluka gradske izborne komisije, kad tad će ovo biti isterano do kraja. I mi težimo ka tome, jer mi ispada da smo jedina demokratska opcija u ovom gradu. U pozivu ste naveli da imate dokaze da su neki glasovi nekih stranaka pribrojeni SNS-u. Pa dobro, to je sve navedeno u ovom izveštaju. Ja pravo da kažem, pošto su to naši ljudi radili, pregled tih izbornih spiskova, odnosno izbornog materijala, ja ne znam tačno gde su, evo, možda biračko mesto 58, u nevažećim listićima se nalazilo važeći glas za našu koaliciju. Pitanje glasi, koju garanciju posle ovoliko manjkavosti i nepravilnosti dajete da i na svim biračkim mestima u nevažećim listićima nema glasova svih stranaka sem SNS-a? Znači, naš glasački listić je bio pronađen među nevažećim listićima. Znači, naš čovjek koji je glasao za nas je u stvari bio stavljen među nevažećim listićima. Da, isto tako su nevažeći stavljeni u SNS, recimo prazni listići su samo ubacivani. Tako da mislim to neprihvatljivo sa naše strane.